Najprije da se zahvalim ovoj nagradi. Drago mi je što je neko prepoznao naš dugogodišnji rad. Mi smo kao preduzeće dobili najteži zadatak da radimo sa osobama s invaliditetom, da radimo na njihovoj socijalizaciji, na njihovoj profesionalnoj rehabilitaciji i na integraciji u proces rada, a tako i u društvu u celini. Ja mogu da kažem da sam veoma zadovoljna da su institucije sistema u poslednje vreme prepoznale problem, a to je opšti problem. Mi se trudimo da pomognemo tim osobama i kažem opet, neko je prepoznao našu humanost, pre svega, i ovim delom priznanja.